kakvi su vaši planovi? Ja sam razgovarao sa gradonačelnikom, on je rekao da će preuzeti sportski centar za sada održavanje, dobro, neko će morati da reaguje da ona rugla tamo sredi. I nije odbačena mogućnost ulaganja privatnog kapitala. Tako je, oni su dosta korektni, odnosno cela lokalna samouprava i sportski centar, ja nemam da kažem ni jednu lošu reč o njima, sama pozitiva. Naime, postoje dve mogućnosti da teniskim terenima upravlja sportski centar ili da se daju nama na korišćenje, odnosno kroz naš samoinicijativni projekat. To je javno-privatno partnerstvo ili slično tome, da. Tako je, ljudi iz lokalne samouprave će doneti odluku. Naše trenutno je da radimo, da imamo rezultate, da stvaramo takmičari i ja ne sumnjam da ćemo mi naići na njihovo razumevanje. Vladan Vasić je rekao da vi treba da pripremite elaborat, da napravite sve ono što je potrebno. Mislim, on je rekao, to su pravila igre, to ide malo... Tako, upoznat sam i ja sa time, da ne napravim neku grešku sad u pravnom smislu, to mi imamo našeg pravnika koji će o tome da detaljnije i pravno razgovara. Ti si ekonomista? Tako je. Završio si fakultet? Četvrta godina, zadnja godina. Završavaš fakultet? Da. Precizno, bit ćeš ovde? Tako je, tu sam, pošto predavanja su mi online, radit ću sa malom decom. Tu je tata iza tebe. Da. Ova devojka, takođe, ovaj dečko. Tako da, četvoročlana ekipa za sada vodi. Tako je, mi smo tu za početak, pa nadamo se, upravo to što sam rekao, svi koji žele dobro tenisu mogu da mi se jave, da razgovaramo i da ih uključimo u rad. Naravno, i ljudi iz prethodnog kluba slobodno mogu da se jave ako... Tako je. Jer oni su tu dugo bili, iskusni su, verovatno znaju da daju neki savjet. Dobronamerni, naravno. Sve dobro za Pirot i Piroćanci. Tako je. Evo ti ruka. Hvala vam. Ja nisam znao ni tebe, osim nisam znao ono što sam video na teniskim terenima. Ja sam reagovao kao Piroćanac i onda ste se vi pojavili i... Vi ste samo inicijativno, ne na naš nagovor, počeli... Apsolutno, ja sam te prvi put video pre neki dan. Tako je, mi smo se pre neki dan upoznali. Tako je. Sve najbolje, srećno. Hvala lepo. Imaš energije, mlad si, vredan, pametan, imaš sve uslove da jednog dana Pirotska akademija, Todorović... Tako je, nadamo se... Ima šampione, a i mnogo, mnogo, mnogo male dece koja će krenuti. Što je najbitnije. Da.